stvari je više nego tri sveta, sad kada pričat ću o tome, jeste, to su ta tri kontinenta, a moja junakinja u stvari kreće kroz više nego tri kulture. I neko je to nazvao sumatraističkim romanom, jer to je sumatraističko stanje duha, to je u stvari ta priča o sve povezanosti sveta. To nije bilo, to je moderno stanje. Kad kažem moderno, mislim od 17. 18. veka, to su oni dugi periodi u istoriji. Kad su nekoga od kineskih lidera pitali da li je Francuska revolucija dobra ili loša stvar, on je rekao, rano je da se kaže. To kad govorimo o modernizmu, ne mislim od juče, nego od 17. 18. veka, kad polazi i počinje taj moderni svet, i vrlo je jednostavno to kao moja definicija. Jedan prosječan čovjek je najveći deo ljudske istorije i donedavno živeo 10 km od svoje kuće. I ljudi uopšte nisu išli negde daleko, niti se to podrazumevalo. Sada ljudi žive tu više svetnosti, hteli ne hteli. Prvo, povezani ste televizijom, povezani ste ovim malim ekranima koje nosimo. Osim toga, toliko ljudi koje ja znam imaju nekoga svog u Australiji, Americi, Kanadi i tako dalje, neke majke iz malih gradova u Srbiji koje su povezane sa Kanadom jer im je tamo kćerka. Dakle, ta više svetnost stvarno ranije nije postala. U jednom trenutku, baš u ovom trenutku koji ja opisujem, taj 17. i 18. vek, drugi svetovi postaju deo našeg sveta. To je ono što je Crnjanski nazvao sumatraizmom i to je to sva povezanost koja je naše iskustvo, hteli to i ne.